verujem u to. Inače bi bilo besmisleno postojati zbog tog prolaznog, minornog sveta koji u stvari jedan klonirani svet. Svet zla, to... Svet zla je svet bez mašte, svet bez dara Božijeg. Ako vam Bog da dar, da vam je maštu, da vam je razlog da živite i da sve pretvorite i najveću muku u najveće uživanje i sreću. Gasi, bre, to više. Pa, Anđelija je kriva. Bravo, Bili. Hoćete popijete nešto, momci? Ajde, i vi imate dušu, bre, šta stalno... Ilija! Ilija, dođe vamo, bre. Šta je tebi, čoveč? I cigani imaju dušu. Pa i cigani imaju dušu, ko su ljudi radili. Šta ako ljudi odu? Ja sam pitao. Šta će pivo, ajde. Šta ćete vi, ajde nešto spricer.